Za sada tročlana porodica Nešić novi dom pronašla je u Malom Suvodolu kraj Pirota. Mladi bračni par nije imao dilemu da umjesto života u gradu izabere život na selu. Drugačiji vazduh i prostor i sve. Sve drugačije. Drugačiji izgled dobija i kuća koju su dobili kroz program Ministarstva za brigu o selu. Prethodni vlasnici u njoj su povremeno boravili, a Nešići su odmah posle kupovine počeli sa ulaganjima u svoj novi krov nad glavom. Uzeli smo u kuću i onda smo krenuli sve da sređujemo. Ima radovi u kući još, ali smo pri kraju. Planiramo da krenemo neki biznis na selu, da čuvamo stoku, da radimo poljoprivredu, da sejemo žito, da kukuruz. Za bavljanje stočarstvom i poljoprivredom pogoduje i okućnica sa placem. Nešići su samo jedna od 30 porodica iz Pirota koje su se u poslednjih nekoliko godina skućile kroz ovaj program koji ministarstvo realizuje u saradnji sa lokalnim samoupravama. I mislim da je to jedna šansa mladim ljudima da se osamostale i da dobiju svoj krov na glavu. Za sada imamo 34 naših sugrađana koji su dobili sredstva za kupovinu kuće na selu. Zainteresovani građani sami biraju kuću i to je prvi korak ka budućem useljenju u novi dom. Oni nalaze kuću, dolaze kod nas ovde, naša komisija, ranije je bilo jedno član, sad su tri člana, idu, pogledaju, procene vrednosti kuće, oni se dogovaraju sa vlasnikom, šaljamo gore ministarstvo, ministarstvo daje saglasnost ili ne daje, oni sve provere, da vam kažem, sve se proveri, i posle toga potpisuje se ugovor i mi direktno isplaćujemo prodavcu, ranije smo novac prebacivali kupcu, pa kupac prodavcu, sada ne, mi direktno kao lokalna samouprava prebacujemo njemu sredstva. Imali trenutno interesovanja, rekao ste da im pomažete u prikupljanju dokumentacije? Pa mi smo poslali tri zahteva prema ministarstvu, to je jedno za Krupac, Izvor i Trnjanu. Očekujemo da ovih dana dobijemo, posle sastanka komisije, da dobijemo i pozitivne odgovore. Uglavnom su se građani do sada odlučivali za sela bliža gradu, navodi Panajotović. Kuća sa okućnicom pak ima i udaljenijim selima. Iz sela se poslednjih decenija odlazilo. Više od 6.500 kuća u ovakvim sredinama u Srbiji više nije napušteno. U njih su se poslednjih godina uselile i mnoge porodice sa decom. Iz Odbora za selo Srpske akademije nauka i umetnosti navode da je ovaj program korak ka preporodu srpskih sela. Mi smo svesni da ništa ne može preko noći. I da ne možemo mnogo da popravimo, ali ako krenete malim koracima, vi ćete negde da stignete. Tako da moramo da budemo optimisti. Kažem, u konkursu je uslov bio do 45 godina starosti. Znate koliki je prosek? Prosek je ispod 30 godina ljudi koji se javljaju. Znači, to su mladi ljudi, oni mogu i da žive na selu, ali da žive u zajednici. I da ih ima, ili da su podstanari, a čak jedna trećina ima ljudi koji iz grada dolaze na selo. Jednostavno vide svoje neke prednosti. Oni možda već imaju posao, možda tu nađu neki posao, ali svi ako imaju posao, oni vole da imaju i neko parče zemlje gde će imati svoju baštu ili će se baviti nekim vidom stočarstva. Iz Odbora za selo i iz grada Pirota pozivaju zainteresovane da učestvuju u ovom programu koji i dalje traje i jedna je od najpopularnijih mera usmerenih na oživljavanje sela u Srbiji.